E ljudi, prva subota bez političkog časa i nije karantin. Zato smo ovako poranili. Nismo baš, mislim, 9 sati je. Ali smo poranili svako da budemo produktivni, da snimamo, da radimo, da pravimo snimke, vlogove i sve ostalo. Ali pre svega toga, doručak. E sad, kad smo išli kod doručka, pre jedno 2-3 dana me sreo jedan subscriber kad sam išao po punjenu pjeskicu i kao i startao me kao, brate, zar ti ne daš samo zdravo? Ja sam mislim, pa te ćeš zdravije od gurmanske pjeskavice. Ali eto, da ne bude samo dem pjeskavice, jedem i ovakve stvari. Znači, današnji snimak će biti praktično vlog, jer mi jesmo Petroheads auto vlog, pa da podvučemo dva put. I bit će neka tranzicija između dosadašnjih korona dosadnih studijskih snimaka i nekog auto testa, kako mi to znamo da uradimo. Znači, bit će neka tranzicija, nešto između. Čisto da se ne prenerazi da kad krenemo na te auto testove. Krećemo. Brat, kako prži sunce. A mislim da nije toliko ni do sunca, koliko je do toga što sam sinoć peglao do 3 ujutru u Warzone. I što sad bukvalno ne vidim na oči. Ono sam duksa kako bude bilo hladno. Inače ovo pozadi nije zadnje sedište ili zadnja klupa, već lepo tapacirana polica. A što se tiče za današnjeg snimka, u njemu ćete verovatno primetiti da fali matori kolega, odnosno fali Zoki. Zašto Zoki fali? Pa zato što, za one koji nas ne prate na Instagramu, detaljnije, Zoki opet imao peh sa nogom, ako to tako može se nazove. Ako sam ja dobro razumio, on je prilikom vožnje motora, odnosno KNM-a, hteo da, znači, kad je krenuo da stane, hteo da spusti nogu i da se na nju oslani, međutim, nešto je iskrivio nogu, ne znam i koliko se ja razumem u tu, da kažemo, tematiku, mislim da je dislocirao koleno, ako sam dobro razumio. E sad, ja mislim da to nema veze ni sa čim, ni sa vožnjom, ni sa KNM-om, ni sa čim, osim sa tim da je Zoki mazohista. Znači, ja mislim da je Zoki pasionirani mazohista i da on svaki maj kao ono, šta ću, ajde sad ću da povredim nogu, ono. E da, također sam teo da vam kažem da smo planirali da krenemo ozbiljno da kidamo sa klipovima. Tako da ljudi, mogu slobodno da vam kažem i da vam obećam da ono sve do sad što ste gledali, da je samo bilo igranje i da sad tek kreće prava stvar i prava ludnica. Sad tek kreću pravi snimci. A do tada ja nastavljam put ka odredištu. Odredište je stadion Partizana. Igor je izabrao to kao lokaciju za naše snimanje. A danas ćemo zapravo snimati B-roll, uvodni B-roll, znači uvodni snimak za sljedeći test. Odnosno za snimak koji ide sljedeći vikend. Pokazat ću tamo kad dođem šta već snijamo, ali evo mogu da vam kažem da snijemo auto koji ima 385 konja. A hoću još nešto da vam pokažem uz taj autić, tako da selimo se sad na mjesto snimanja pa ćemo tamo malo behind the scene da snimamo, jer mi smo ipak auto vlog i to tako treba i da ostane. Tako da ponovo podlačim, današnji video je vlog. I ljudi, nastavljamo vlog, nastavljamo priču, tu smo behind the scene. Evo ga Igi, radi, snima. Ozbiljnu zverku, koliko beše? 385 konja, ali tako? 87. Možete proći, izvolite, evo, samo izvolite. Polako, ne morate žudite, snimam je polako. Nastavimo sa zverkom kasnije, a sad snimamo nešto totalno drugačije kao što sam rekao, znači, apsolutno nečujni auto. E sad, ovo je BMW i3 2017. godište, za one koje ne znaju, u pitanju je električni auto, full električni auto. I sad, pošto ne znam šta vam pričam dalje, jer ono, hoću da prvim neki utisak da snimim, tako da mislim da je vremena se prozvamo pa ćemo da odgovorimo na neka pitanja ono, odmah u vožnji. A znam šta se vas zanima, sigurno. E, da evo imao čika kure u svoje vreme, koja je ironija, ono stvarno radi, a ne čas. Čekaj bre, stani. Ovo se samo čuje, klima uređaj. Sad ćemo da ugasimo klimu. Brate, ovo čudo se stvarno ne čuje.
Pitanja koje biste postavili sigurno nekom vlasniku električnog auta su sledeća. Dva pitanja, znači. Prvo pitanje, koliko auto može preći sa punim rezervoarom ili tim baterijom? I drugo pitanje, koliko se dugo i kako puni uopšte baterija? Prvo pitanje, sa punim rezervoarom, odnosno baterijom, lepše mi da kažem rezervoarom nego baterijom, ko da pričam o mobilnom telefonu, ali sa znači punom baterijom, ovaj auto može preći od 150 do 220 km. Pričamo o nekoj gradskoj vožnji, ali sve zavisi od vašeg tipa gradske vožnje. Znači, od 150 do 220 km. Što se tiče toga koliko se i kako puni baterija, to je priča ono jednostavno i ono, lako ćete to pojmiti. Auto dođete kući, uštekate ga u garaži u najobičniju utičnicu i punite ga 9 sati. Znači, punite ga svako veče, vozite ga svaki dan. Ne čuje se ništa, pazi još. Ovo se čuo šaht. Da, ono je bio, samo se jedan šaht čuje, pazi, nijedan drugi se ne čuje. Znači, ne čuje se ništa. Ja ne mogu da veram. Totalno mi čudo, neko visoko se sedi, skroz je drugačije, ne znam, skroz je drugačije. Ali ono sad što mi je, na primjer, najimpresivnije, da kažem, oko njega. Brate. Znači, unutra kad potopite gas, imate utisak kao da ste u avionu koji poleće. Zato se čuje onako zviždući neki zvuk kao u avionu i samo čujete vetar. U životu nisam čuo ovoliko količinu vetra u nekom autu. A ovaj auto je jako aerodinamičan, što znači da je fora samo u tome što ne postoje drugi zvuci, samo čujete vetar. Bože gospode, koliko čudno, ja moram ovo ponovno. Koliko je smešno! Ovo je hit. Ajde da probamo jedno ubrzanje od 0 do 50. Kao da sedim u nekom turbo fenu, znači čuje se zvuk kao fen, kao klima uređaja, ali nekad znači puno i lepi za sve što. Brate, ovo nije realno. Joj, Bože. Ali znate što je najluđe za svega? Znači, to je ono, baš ono, ekstremno lud podatak. Ovo auto, da se napuni full baterija, košta oko 1 euro. Znači, računali smo sad, imali smo kalkulaciju, sa vlasnikom sam tu baš pričamo o nekim praktičnim, znači, o praktičnoj upotrebi, ne iz kataloga. Znači, da se napuni baterija, košta 1 euro. S tom jednom baterijom preći ćete u proseku neki 180 km. Ako vi prećete 180 km, vama će trebati za mjesec dana, za 1000 km, vas će koštati oko 5,5 evra 1000 km. Da kažemo, da prelazite 1000 km mesečno, što jeste 12.000 godišnje, vas će vožnja ovog auta koštati 60 evra godišnje. 60 evra godišnje, jel'o? Vozit ćete auto na struju godinu dana za 60 evra. E sad, što se samog dizajna tiče, to je sad sve ono, ukusima. Auto je ono, definitivno, ne znam, moderan i futuristički, ali nemam pojma, onako izgleda kao neka mala cipelica. Klompica mala, ne znam. Nisam baš ono, što se kaže, oduševljen, ali ono čime sam oduševljen, evo sad ću vam pokažem. Pogledajte koliko su tanka, samo da vidim. Pogledajte koliko su tanka sedišta. Zašto cijela autoindustrija ne pravi ovako sedišta? Znači, pogledajte ovo. A sad sam se vozio njima i mogu da kažem da su ono ozbiljno udobne. Znači nisu najudobnije o kojima sam se vozio, nisu fotelje, ali su ozbiljno udobne. A pogledajte širinu, jezivo. I sad, kao što znate, baterije su jako teške i da bi se kompenzovala težina cijelog auta, znači, odnosno težina baterija, i vidjet ćete na mnogo mjesta karbon. Evo tu, vidio sam, čekaj, gdje sam vidio još. Ovo nije karbon, ali je, da, ovo je neki reciklirani materijal neka. Izgleda neka kao reciklirana plastika. Da, tako nešto. Ali, ne znam, cijel interijer deluje onako minimalistički, tabla ova s ovom, da kažemo, recikliranom plastikom. Mislim da jeste stvarno reciklirana plastika. Sve onako napravljeno da, što se kaže, miriše na zeleno, da baš bude onako green. Najluđe od svega što je auto ima 170 konja i ne znam, toliko je ono nekako čudno i nemam pojma što vam kažem. Naprimjer, još jedna čudna stvar koja mi baš nije jasna je taj otvaranje zadnjih vrata. Znači, neko ko sedi pozadi i hoće da izađe napolje, znači prvo mora otvoriti prednja vrata, zatim onda morate otvoriti desu, zadnja vrata,
i tek onda pomeriti sedišta. Baš onako čudno, čudno, jako čudno. E sad, podatak koji je vjerojatno zanimljiv na Petroheadima je da ovo čudo ide od 0 do 60 kao M3 E92. Znam, neki će reći nije od 0 do 100, od 0 do 60, ali realno 90% vožnje u gradu, da kažem u nekim tim legalnim okolnostima je od 0 do 60. E sad, glavna stvar kod kola po meni, šefe, treba mi pomoćnik, znači upali auto, stavi ga u N da ga isturiramo. Evo, znači da vidimo. Evo auto u N, se vidi, čekaj, vidi se, jeste, upaljen. E, sad ću ti kažem kad. Ajde da čuvam malo zvuk. Ne, prvo sam mislio njega, ali nema veze. Ajmo prvo i tri. Nema šta da čuješ. Čekaj, ometaj nas ovde. Stani, da čujemo zvuk, ajde, da čujemo pravu stvar, ajde, ajde. To je to, mislim da je to. Mislim, to, Igor, izvim što ti upao kadar. To je to. Znači, kad turiramo i tri, čuje se cvrkut tičica, ali ovo je prava stvar. Prepostavljam za sad da vas zanima o čemu se radi, evo nastavljamo dalje, snimit ćemo neki lunch i to je to. Ovo je stvar, pazite. Jedan pravi auspod, drugi, treći, četvrti. 387 konja, 4x4. Ovo ide, znači, u sledeći klip. Pazite ovo, ovo je pravi grill. Panamericana grill. E, ovo nije bilo kod onog prethodnog modela. Ovo je prava stvar. E sad, da odmah napravimo malu najavu i tiz. Ovo auto je za nas, ide, znači, snimak, detaljan test njega, već za nekih 7 dana. Do tada ćemo Zokija oporaviti i snimat ćemo to zajedno. Tako da, eto, znači, za sledeći vikend gledate test ove zverke. Od 0 do 100, nešto jezivo brzo. Ozbiljno brzo auto. Neću sad da govorim mnogo o ciframa. Budite, pratite nas, budite tu. Gledajte nas, šta vam kažem. Čuvajte se, pazite se, mi ćemo samo da radimo, snijemo i kažem, tek krećemo najluđi deo ove snimaka i materijala da izbacujemo, tako da ljudi, lajkujte, šerite, subscribeujte, čuvajte se, pišite nam komentare, vidimo se, ćao! E sad samo da se vratimo na onih 60 eura što malo pre pričali, pazi, ovo čudo ovde vozi se godinu dana za 60 eura. A ovaj je potrošio 60 eura od 8 jutros.